Oktobarski salon je svakako najznačajnija likovna manifestacija na ovim prostorima i ove godine doživeće svoje 56. izdanje. Izložbe u Muzeju grada i tri galerije Kulturnog centra Beograda bit će nam dostupne od 23. septembra do 6. novembra. Patetični paradoks savremenog života, ljubavni zanos, kratko zadovoljstvo i dugotrajna patnja preuzeti su kao tema i naslov ovogodišnjeg Oktobarskog salona koji istražuje umetnost u društvenom i političkom kontekstu i suprotstavlja njene humane i estetske vrednosti nekim manje dobronamernim slikama moći i kontrole, čulo se na konferenciji za štampu pred početak 56. Oktobarskog salona. Očekujemo izvanredan Oktobarski salon. Tim koji je bio okupljen prema, naravno, mojim saznanjem u vremenu dok sam aktivno u tome učestvovao, jeste, naravno, gospođa Jeftica to nastavlja punom parom, jeste učinio veliki napor, obavljene su brojne konsultacije, reputacija umetničkog direktora na Sokusu sa gospodina Eliota je, naravno, značajna, njoj ne treba trošiti posebno reči. Očekujem izvanredan uspeh Oktobarskog salona, optimista sam, mislim da su svi učesnici u procesu optimisti i ostaje da vidimo šta će biti rezultat našeg optimizma. Ja se nadam najbolje. Ovaj salon predstavlja savremenu umetnost ne kao teorijske koncepte, kao pokrete, kao konceptualnu umetnost ili nacionalne ideje, niti kao umetnost post interneta, već kao nešto što proizilazi iz ljudskih osjećanja, više nego iz bilo čega drugog. Reči su selektora Davida Eliota. Umetnici održavaju svoje okruženje, obrazovanje, svoje doživljaje, promišljanja. Svaka umetnost koja je kvalitetna neka je vrsta društvene kritike. And of course, art has got no message. Prava umetnost nema poruku. Lepota cele stvari je u tome što vam ona ne govori šta da radite, nego vas provocira da osvestite svoj doživljaj i sami donesete sud. U dva različita zdanja, klasičnom u Resavskoj ulici, građenom pre jednog veka sa okruženjem bombama razorenih građevina, drugom modernom iz 50-ih sa konceptom svetle budućnosti, bit će smešteni radovi 67 umetnika koji će u njima na poseban način progovoriti. Cilj mi je da umetnost složim sa tim prostorima i da doživljaj bude smislen, kaže selektor bogatog iskustva koji je radio u različitim prostorima poput zatvora, pivara, arsenala. Izložba nema ključnih reči niti zadatih tema. Ipak u prispelim radovima pojavile su se refleksije na istoriju filma, pitanje sklada i ravnoteže u prirodi i društvu, tema tela koje sada ima radikalno različitu ulogu i pitanje bliskosti u najbližem okruženju. Konferenciji su prisustvovali i predsednik odbora Oktobarskog salona Božidar Plazinić, direktor Austrijskog instituta za kulturu Johannes Iršik, zamenik šefa misije ambasade Švedske u Beogradu Joakim Vern, koji je između ostalog rekao da kroz umetnost ostvarujemo osnovno ljudsko pravo na slobodno izražavanje. Kad vidimo neko savremeno umetničko delo, često nam se ne sviđa, obično ga ne razumemo, ali začuđenost i zapitanost na koje nas tera od velike su važnosti. Oktobarski salon svečano će biti otvoren 23. septembra u Muzeju grada Beograda.